Od kako sam otkrila ovaj trik, beli i crni luk više ne seckam svakoga dana, već to radim samo jednom mesečno. Tolika ušteda vremena da nećete moći da verujete. Najpre je potrebno da oljuštimo beli luk, a sada ću isprobati i jedan trik koji sam prethodno videla, a to je da beli luk ovako ubacite u neku plastičnu posudu ili teglicu, a zatim da ga dobro promućkate. Na taj način ćete uštediti vreme i većina luka će se sama oljuštiti. Kada smo oljuštili beli luk, samlećemo ga. Količinu možete da odredite sami, onoliko koliko vam je potrebno. U kesu za zamrzavanje ću najpre staviti nekoliko kašika naseckanog luka. Pritisnut ću ovako. Jedan deo belog luka ću odvojiti u posebnu lupčiniju, a zatim dodati otprilike 1,5 kašičicu slatke začinske paprike, pa sve dobro promešati. Sada dodajem i ovaj beli luk sa začinskom paprikom. Odličan je za neku zapršku, za čorbe, fenomenalan, prirodan, a uštedit će vam toliko vremena. Također ću ovako da pritisnem. Možete ovako i uz pomoć neke oklagijice ili drškice. A ovdje sam pripremila i peršun. Isackat ću jednu prethodno opranu vezicu peršuna, možete naravno i manje, i dodati u ostatak belog luka, pa samleti još jednom sve zajedno. Ne mogu da vam opišem koliko ovo divno miriše. Ovo također stavljam u kesu. Ovaj miks najčešće koristim kada pripremam ribu ili recimo pečenu papriku, a također obavezno dodajem u svaku supu ili čorbicu pomalo. Možete se poslužiti još jednim trikom, a to je da na ovaj način ovako pritisnete uz pomoć nekog štapića i da napravite kocke, pa kasnije kada se zamrzne izvadite i odvojite svaku kockicu. A možete prosto i sami da cepkate. Stavite u zamrzivač, a idemo dalje da vam pokažem koliko mi ovaj trik štedi vreme. Uzmem neku određenu količinu luka, oljuštim, operem i iseckam, a zatim naravno samljam sve u blenderu. U tiganj sipam malo ulja i kada se ono zagreje, celu količinu sipam i dinstam. Kada se luk izdinsta, ostavim da se malčice ohladi, a zatim ga ovako stavljam u ove modlice silikonske. Ovo su ovako kao štapići, možete bilo koje modlice mogu da posluže i oni kao za mafine ili za led. Ili prosto isto tako možete da ih zamrznete u kesi pa da cepkate onoliko koliko vam je potrebno. Ubacit ću u najlon kesu i ubaciti da se zamrzne. Ja volim da sutradan izvadim iz modlica ove štanglice i da ih prebacim u kesu. Možete inače da ih ovako prelomite pa da koristite i manju količinu kao pola kocke ako vam je potrebno. Jako je praktično jer imate već iznistan luk. Obavezno sačuvajte ovaj video, verujem da će vam biti potreban. I pišite mi kako vam se dopada.